kažu, nemam pravo sam sebi flaster na usta da zalepim. Prijavili me građani, kršim javni red i mir zato što sam zalepio flaster na usta sam sebi. A kad ne zalepim flaster na usta, onda kažu da pretim većnicima. Znači, ovo je demokratija, ovo je Srbija. Ovo je Srbija, živo